Moj pas nije beba. Današnja kultura apsolutno uništava pse i kao model ponašanja vidimo sve više problema koji se javljaju ne samo u našim domovima, već i u javnom domenu. Ljudi se ponašaju prema svojim psima kao prema deci. U šta god da verujete, oni nisu deca, oni su psi. Vrhunski predator sa 42 zuba u čeljusti i ugrizom koji može da polomi kosti. Zaslužuju da se tretiraju kao psi. Nekako tretirati svog psa kao psa je postalo tabu tema i zbog izvitoperene generacije koja je preplavila svet. Mi se danas suočavamo sa: ne mogu da kažem ne psu, ne može napolje po hladnom vremenu, ne mogu da dozvolim da pas bude prljav, ne mogu da dam psu zadatak, ne mogu da nahranim psa sirovim mesom. Ako je vaš pas u formi, previše je mršav. Živimo u svetu gde je davati svom psu zadatak surovo i bez saosećanja, ali imati psa 30 kg preteškog sa dijabetesom koji se jedva kreće je apsolutno u redu. To je prosto iskrivljeno i uvrnuto i pogrešno. Oni su psi. Tretirajte ih kao pse. Moramo da prekinemo ovaj uvrnuti mentalitet jer on bukvalno ubija pse. Hajde da počnemo da odajemo počast našim psima. Dajte im zadatak koji oni očajnički žele. Poštujte svog psa. Poštujte svoju decu. Pas nije zamena za dete.